Provela je, pa evo sada već 24 sata u Beloj kući. Kako su izgledali ti susreti sa Matejom? Da li je onako kako je očekivala? Da li je nešto iznenadilo? I kako uopšte na Zadruga 5 deluje sada kada se ona vratila, što se kaže, na mesto zločina? Tara Simov, naredna Darkova sagovornica. Ajmo kod njih. Mogu reći, Tara Simov je stigla u Šiša bar. Prve utiske o učešću u petoj sezoni Zadruge slušamo prvo od nje. Tara, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Darko, dobroveče svim gledalcima. Kako si tako čedna, fina i mirna. Pa, neprepoznatljiva mnogim zadrugarima, ali da? Pa i svima. Svima. Kako su reagovali na tebe? Pa, iskreno mnogo prijatnije nego što sam očekivala. Očekivala sam da će ljudi, ok, predrasude, sve je to ok, i pričala sam sa svojom. I svih imamo u nekoj meri. I svih, i oni imaju o meni, i ne, delimično se mišljenje promenilo. Mislim, nije mi toliko ni stalo što misle o meni, ali drago mi je da je pozitivno. Što se tiče u kuću, prihvatili su me lepo, svi na što tu jure, si gladna, žedna, tako da za sad je sve ok. Da ne menjamo, što se kaže, da. Da. Imala si sinoć, prvo da kažemo, suočavanje, ako tako možemo da nazovemo, sa Matejom. I onaj vaš razgovor u emisiji Pitanje novinara bio je zaista interesantan po mnogo čemu. Jesi osetila tenzija preko TV-a isto ili? Pa, u nekim trenucima tenzija, u nekim trenucima da sve tu bukti seva od nekih varnica ovakvih ili onakvih, to su primetili zadrugari koji su vam u nekim trenucima iskandirali, dobacivali. Da, pričala sam sa Stanim i sa Markom. Kako je tebi to izgledalo? Ja sam iskreno šokirana sam celokupnim sinoćnim događajem, da sam je bila toliko lagana u celoj toj priči. Ovo je velika hvala Bogu. A te sad kao stiže malo? Ne stiže me. I to mi je drago. Zato što vidim da me baš ništa ne remeti. Za sad. Ovo je nikada reci nikad. Ali bilo je čudno. Sinoć, iskreno. Mi se inače nismo gledali u oči, pa sve vreme smo odgovarali kao gledamo pravo. I na trupu sam se ja okrenula i on se okrenuo. E, tu je već bila jako neprijatna situacija. Šta si osetila u njegovom pogledu? Nisam osetila preko tebe, ja. Ja želim, neću ti pričati šta sam ja vidio ja sam i osetio. Ja želim tebe da pitam. Posle godine i po dana sam videla Mateju Mateju. Da kažem ono kog ja starog, onog tvog Mateju. Da, ne kao starog mog, nego da kažemo normalca. Osoba koja nije ono opterećena ko šta gde kako šta da kažem, da li da kažem ja ne i to omekšuje u tom trenutku. To sam jedino pogledao u oči. Da, to sam jedino mogla da vidim i ne bih to tumačila kao bilo kakvu emociju, ljubav ili tako nešto. Mislim da to jednostavno, brate, bili smo zajedno, ono, šta se više svađamo, koji đavo, eto. To sam ga i sinoć pitala, jesam ti ja ubila nekog, čemu toliki bes? Čekao on kivan na tebe. On je sam rekao da te ne mrzi, ti si toga svesna, ali da je ogorčen u neku ruku, da ima taj neki bes. Pa ajde, dakle, da počnemo. Možemo da počnemo od toga, mislim, ima više stavki koje su njega dovele do toga što on sad trenutno osjeća. Običavala se nam i sinoć u studiju, potom isto to i u Beloj da, kući. Da, i razočarenje za prethodnu sezonu i pre toga da se vratimo na naš raskid. Imali smo mi situaciju, problem između Zadruge 3 i 4, nama je leto bilo havarija. To su bile svađe i jurnjeve, ja sam njega jurila tamo po nekim splavima. Mislim, nisam ga jurila, nego sam otešla, slala mu pića, jer provocirala ga zbog Maje, zbog ovog, zbog onog. Tako da bilo je tu čarki, onda ga četvorka, sve ono što sam i pričala i što sam radila. Tako da u tu ruku, mislim, kad gledamo sve to, on je ne samo razočaran u mene kao bivša devojka koja me izvređala i psovala i pretila, nego je bivša devojka koja, da mi izvrnila, usrla sebe kroz celu sezonu, što je sinoć i rekao. U jednom trenutku je rekao, aj, što si radila kao prošle sezone. Tako da... Kao ti pričaš o nekim kodeksima. Da, kao ti pričaš o nekim kodeksima, ti šta si radila prošle sezone. Tako da, mislim da njemu je krivo što je došlo do toga da ljudi njega vređaju na osnovu njegovog prethodnog izbora, tačnije mene. I mislim da mu je krivo što sam sebi dopustila takve stvari. Mislim da njega boli što sam ja sebe sjebala. Jer opet, ne mora to da bude ljubav, ne mora to da bude emocija, to je čista empatija prema nekome s kim si probao određeni period. Ako ti budeš narednih dana i narednih nedelja njemu stvarno stavila do znanja da si otvorena za njega u smislu tog nekog normalnog, ko što vi kažete, zadrugarskog odnosa, da nisi tu došla da mu upropastiš njegov boravak u zadruzi i tako dalje, misliš li da će on znatno više omekšati, da će se on isto tako otvoriti prema tebi? Mi smo, on se sinoć nešto i našalio, mislim, seli smo da jedemo nakon emisije, Mate je sedao na dnu stola, ja sam sedala na početku, gore Marko je bio tu. I nešto smo pričali, ja sam se ono moje sprdala, nešto zezala i Marko je rekao, dobra ti je ova. I Mate se smije, onako jedan i pa smije si kao, uzmi, uzmi.
I ja sam se našla kao kad ću ga flašom, kao mašalim se. Tako da u suštini vidim da je okej, međutim danas nisam ga videla nigde u kući. Bukvalno možda sam ga videla da je prošeto par puta. I to je to. A komentari drugih za drugara su mi zapanjujući. Ja sam to baš pričala i sviđa. Koji komentari? Pa to je, evo meni, Lorna mi kaže da se, kaže, probudim se danas u 12, Mateja tu. Probudim se u 4, Mateja tu, u 5, Mateja tu. Kaže, nikad ga u životu za mesec i po dana nisam videla u ovom delu sobe. Ja kažem, pa dobro, u tom delu gde si ti? Da. Ja kažem, pa dobro, je bio i u garderoberu danas sa Dinom. Kaže, pa nikad nije ušao u taj garderober. Kažem, dobro, ja se ne preterujte. Sad, kao jeste, za 15 sati se promenio ceo svet, posle godine i po dana on me opet voli, umire, jeste kuka, pati, samo mene čeka. I znaš što mi je rekla da lupetaju i on, svi, i Stanije, i Marko, i Car, i Lorna, svi su rekli da se Matija nikad nije ponašao za ovih meseca i po dana kao sinoć. Ali ja opet za sve to imam neku drugu teoriju. Nekako sam razumnija, da kažem. A koja je tvoja teorija? Pa da mu je jednostavno bilo neprijatno, pre svega. Drugo, da je mnogo pazio šta će da kaže, da me ne bi uvredio, povredio, da ne bi kod naroda... ja sam sad pregurala cijelu prošlu sezonu, pa me baš zabole šta će naroda kaže. Mislim, ako negativno komentariš, ako su pozitivne kritike, ali tako nešto pitanje, uvek sam za. Što se tiče negativnog, zabole me ceo kurac, što bi rekao Marko Đedović. Tako da, ali on i dalje ima taj trip, jer on nije prošao hejt, nije prošao sve ono što sam ja prošla i mislim da je više to bio strah da nešto ne kaže pogrešno, da mene ne povredi i uvredi, da na sve to ne izgleda, da ne ispadne drugačije, da je više to bio neki pritisak i strah u tom trenutku koji on samom sebi nabio. Danas si plakala u pušionici i zbog toga što si odvojena od svog kućnog ljubimca, a takođe, kada su te zadrugari koji su se tamo zatekli upitali šta ti je, što se tako osjećaš, rekla si to, a i takođe rekla si, ne znam, vezana sam za Mateju. Nisam nekada sam vezana za Mateju. Jedino što mene, ja to da kažemo sad trenutno nemetim, sigurno nisam to rekla. Nisam vezana za njega u smislu... Amnezija je već proradila. Ne, nisam vezana sigurno za njega u smislu nekom emotivnom, ali da postoji... To te pitam da postimo, da. Meni dalje to sve to boli. Mene sve to i dalje boli. Mene i dalje kad se setim načina koji sam ja ostavljena i zbog čega sam ostavljena i šta je sve od mojih emocija palo u vodu i koliko sam se ja borila, ni za šta. I cijela ta zadruga tri moja patnja nakon toga i sve moje odbrane. Prošle godine ja sam njega branila prvih 6 meseci, pa onda kada sam mislila da me pljuje napolje, pa sam ja njega pljuvala. A na sve to sam se u isto vreme branila od toga, ubeđivala ljude da je mene stvari u stvari voleo. I tako dalje. Tako ja se 2 godine borim oko svega toga i patim 2 godine dok je njega sve vreme bolelo uvo. Meni dan danas duša boli kad se setim svega toga. Imate neko kog ću ja zauvek imati u svom srcu na neki poseban način. To je neminovno, tako da to je to. Ali da nešto posebno sad imam nešto da mi je proradilo, nije. Zahvala sam Bogu na tome. Ali, mislim, možda... Nikad ne reci nikad. Ja sam sad, zbog reality, a naravno, sad postoji ta fraza, nikad ne reci nikad, na čelu ću je napisati. Posle prošle sezone isto to vi reći. Ali, s druge strane, izgleda da se rađa nešto novo. I budi nešto novo. Hoćeš li ti... Kada mogu se mrtva? Ne možeš da se praviš mrtva. Imaš evo 2 opcije. Da li hoćeš direktno da te sve pitam ili ćeš ti sama pričati? Šta se dešava sa tobom i Dinom? Ništa, družimo se, provodimo vreme, pričamo. Mislim da mi je jasno stavljeno do znanja da mu se dopadam. To je to. Na koje načine ti je on to stavio do znanja? Pa, rekao je Marku, rekao je Lorni, rekao je svima. Kao Marku. I neće doći do tebe. Da, ne, pa pričao je sa nekim zadrugarima. Rekao je da, ne znam kome je tačno rekao, mislim da je, da, Mimi je rekao, ja sad kapiraš zašto nisam bio ni s jednom devojkom. Iako šta? Mislim, ja njemu nisam, meni nije bilo ni u planu da uđem, mislim, nije dečko babešta da ću ući, kako je znao da ću ja da dođem, ne znam, možda ima neki taj unutrašnji osjećaj. Ne znam, Dino je stvarno predivan dečko i kulturan i ovako i vrcav i džuska kao da nije normalan. Sve 5, što bi se reklo. Za sad to je to, družimo se, provodimo neko vreme, pa što god biće. Ali vidim da stiče se utisak da je i tebi prija. Prija mi, prija mi, stvarno. I kontaktirala si ga i sin, odnosno rano jutros i danas toko dana. Ej, Dino, ajde da mi pomogneš oko ovoga, oko ovoga, nešto oko kraja. Da, družimo se ceo dan, napravi mi je kafu, rekao da će mi praviti kafu svakog dana i svakog jutra do kraja. Malo pre mi je rekao da sam... Ne, neko je rekao da imam specifično lepo lice i on je rekao da sam cijela specifična. Da si cijela specifična. Da, tako da Slavik je stvarno praslavik. Šta ti se sviđa kod njega? Pa zato što je normalan, zato što to je ono što sam ja pričala sa drugarkama danas. Ja sam vatra, meni treba voda.
Meni ne treba neko ko gori i ko je lud. Pa ti si to pričala 100 puta i... Ali uvek se... I mnoge devojke koje sve kontrarade. Sve devojke žele nekog finog, dobrog muškarca koji je i duhovit, i zanimljiv, i pažljiv, i brižan. Ali nisam ja ta devojka. I onda kad nađete takvog, pa kao ovaj mi dosadan, hoću da se čupam za kosu i da skačem i da lomim se. Verim da nisam ja ta devojka, ja volim pažnje, uživam pažnje, meni samo pažnje treba. Kad su odnosi... Iskreno te pitam, ili stvarno misliš da bi mogla da funkcionišeš u jednom takvom, da kažemo, na izgled zdravom, normalnom odnosu koji je harmoničan, koji nema up and down faze, koji nema te oscilacije. Sad ću ti kažem iskreno, nakon svega, nakon ove dve zadruge, meni samo to treba. Ozbiljno. Meni treba Mirna Luka, meni treba, ne mogu još. Iskreno, ja sam rekla, meni ne trebaju muškarci više nikad, ali kad bi onako, kad razmišljam o ljubavi, treba mi jedna osoba do kraja života. Ja stvarno više nemam snage da se upoznajem, raskidam, mirim, da razmišljam, šaljam poruke, sin, ne sin, ovaj smiley, onaj smiley, nemam snage više ni za što od toga. Imam sad i dete, imam april, tako da... stvarno nemam vremena za te druge stvari, ali što se tiče Dina, ne bih sad komentarisala veza, sviđanje, zaljubljivanje, brak, deca, dobro, ali, tako to. Pitanje je da li si otvorena za to da se nešto možda konkretizuje u nekom trenutku? Trenutno ne razmišljam iskreno o tim stvarima i napolju sam imala nešto što mi nije da volim ili tako nešto, ali nisam ušla čistog srca, što bi se reklo, i razmišljam o tim nekim stvarima napolju. Čekaj, ne pričaš o ša, pričaš o nekoj novoj opciji. Da, nakon Nenada sam imala ja neki odnos malo kraći. Kakav odnos i sa kim? Pa vidjela sam se s jednim momkom i pričala sam to po svim emisijama da sam imala simpatiju i tako dalje. Je li reč o sportisti neko? Ne. Nije reč sportisti. Kad je pričano o simpatiji davno pre, tačnije, mnogo kasnije su izašli ti članci. Ne znam da se izrazim. Mnogo kasnije su izašli ti članci. Znaš ti vrlo dobro da si da, znam o čemu se priča, ali mnogo kasnije su izašli ti članci. Nego pre toga sam je pričala za tu simpatiju. Tako da, nije da patim ili tako nešto daleko od toga, nikad više. Ali želim da pustim malo vremena da prođe, opet prvi mi je dan. Ne da se malo uhodam, opet ne znam šta će mene da strefi. Evo danas me ceo dan plačem oko april, sinoć se nisam bila toliko tužna oko april. Pa sam... Drugačije se osjećam svake sekunde, mislim da se još uvek adaptiram. Totalno sam zbunjena, ušla ovu sezonu, ne znam gde bijem, bukvalno. Eto. Koje su te zadrugarske priče i zadrugarski odnosi najinteresantniji? Onako, privlače ti već sada možda pažnje? Da Lila, Dejan, sada meni to već provoljena priča, ja sam već sada gledala napad, meni su ti smešno, meni ne slušam šta priča, već znam šta će da kaže unapred, to se sve ponavlja, sad ista rečenica, još jedno 2 meseca se ne smova i to je to. A što se tiče drugih nekih priča, ne znam, nekako... Ovo je Mihić, danas sam sa njim pričala, vidim da po dikciji mu vidim da tačno zna šta hoće da kaže i šta želi da priča, da misli. Tačno, ja pokušava da mu... Nepromišljen. Da. Vidim, znaš, ono kad neko loše glumi u nekom glupom filmu, pa vidiš tako te neke stvari, tako da vidim to, vidim da svi nešto forsiraju. E, sad, mene to izluđuje. Ne volim forsiranja, nekako su mi svi isforsirani, svi su kao, ja favoriti fanpage-evi, ljudi, šta vam je ono, pustite se. Danas me samo 9 ljudi pitalo za fanpage-eve, za fanove, kakvi su napolju i tako dalje. Tako da mislim da su previše gledali reality. Ali što se tiče ovako nekih iskrenih i zanimljivijih stvari, ovo je Marko, mi je... Osmončić? Da, mnogo mi je čudan. To baš mi je mističan, majke mi moja. I ćeš ga istražiti? Pa već sam, ja izdražujem svakog. Sad opet došla sam ovde, ne želim ulogu ljubavnih veze, ne želim ulogu da budem komentarisana, ako mogu da komentarišem, bilo bi odlično. Da budeš komentator. Da. Tako da pratim ja sve, sad sam u izvidnici. Ali mističan mi iz kog razloga, apsolutno ne vidim gram, ne emocije, strasti prema Marijani. Ali s njene strane ne vidim to prema njemu. Sve je tara čudno, tu si, tek si došla, lepo se provedi, opusti se, pratit ćemo taj period tvoje adaptacije i vidjet ćemo na koji način ćeš govoriti o nekim situacijama, nekim zadrugarima kada za to bude došlo vreme. Hvala ti na razgovoru, Dušice, ovo je bila Tara Donja Crtica Simov. Čavka. Neću ja to da kažem, šalimo se naravno. Tara Simov je ovo bila, Dušice, vraćamo se kod tebe.